U ovoj psihopatologiji svakodnevnice veoma smo zbunjeni jer ne možemo da percipiramo jasnu granicu između istine i laži. I taj fluidni prostor je naša stvarnost i on je osnova za psihopatologiju individualca i kolektiva kompletno. Jer mi zapravo ostajemo konfuzni u tome šta je ispravno, šta nije, šta je istina, šta je laž. Jer i društvene mreže i način života zapravo vode nas u pravcu da svako ima pravo da tumači svoju istinu. U tom konglomeratu različitih informacija ljudi se gube, ulaze u široku lepezu i spektar psihopatologije, sopstvene zbunjenosti koja često vodi u bolest. Istina mi izuzetno teško pada kada se razočaram u ljude, kada otkrijem nešto što ne želim da čujem o ljudima koje volim ili onima koji sam imala određeno mišljenje. Teško mi pada kada mi neko saopšti da je neko meni drag bolestan, kada čujem istinu o zdravlju. Dakle, onaj emotivni deo na koji ja inače kao vrlo emotivna osoba mogu da odreagujem. Ali čini mi se da mi ta razočaranost u ljude, jer istinski želim da verujem u taj deo, u taj koncept ljudske dobrote, ljudske istine, ljudske želje za dobrotom i pravdom, i kada mi se takav deo i koncept ukaže i pokaže pogrešnim, teško mi to pada. Kada čujete nešto što je nepromenjivo i kada vas to uvede i odvede na put odustajanja. Odustajanja od borbe, odustajanja od toga da se borite za sebe ili za druge ljude. Kada je ta istina mač koji vam poseče sve moguće alate za koje kažete ne dam se, možemo ovo da pobedimo, idemo dalje. Mislim da je to onaj najgori i najstrašniji i najtužniji deo u kojem je istina naprosto nešto što nas porazi. Mi živimo u svetu spinovane istine. U ekonomskom smislu, političkom smislu, na globalnom nivou. To nam je pokazala korona, to nam pokazuje politika, to nam pokazuje sve ono što indirektno utiče na nas. Ako tu pokušate i ako uđete u taj fluidni sivi prostor između laži i istine, mi zapravo doživljavamo tu konfuziju i nestabilnost u kojoj nam se čini da je život zapravo jedno strašno mesto. Dakle, u tom kontekstu svi treba da je tražimo argumentovano jer nas to čini stabilni. Istina je prijatelj kada vam pomogne da, stigavši do nje, se oslobodite okova i kofera koji čitav život nosite sa sobom jer mislite da morate. Kada vam istina pokaže da nije trenutak u kojem vi mislite da ste najgori na svetu, kada niste krivi, kada su strahovi koje nosite samo jedna iluzija i projekcija vaše stvarnosti, tada je istina izuzetno oslobađajuća i veliki prijatelj. Svaki čovek koji laže gubi od svog mentalnog zdravlja onoliko koliko su teške laži koje izgovara. Pridružite nam se u otkrivanju istine. Prijavi se na dnevno newsletter